Da se smijemo šalom šaluću. Da je imao priliku. Super šut. Dobro. Kaka čast. O, matori, gde si? Srećan rođendan. Ali mi ne slavimo rođendan, druže. Ti si pogrešio stan, mi slavimo novu godinu ovde. Ja mogu da sedem? Pa sedi. Ko je drogi? Šta je? Otkud znam? Da mogu probamo? Probaj. Šta je, bravo? O, maco, gde si? Znate, viš ti ovo? Ovaj tvoj gost, stvarno ne možeš. Šta da radiš? Brate, Pa dođi malo da se družimo. alo bre. Jao, ispade mi slučajno, čekaj da dohvatim. Jao, padam, drži me. Ja sam heteroseksualac, znaš šta to znači? Gledaj me, znaš šta to znači? Alo bre, to mi je devojka bre, šta radiš bre to? Idi bre matori, dosta mi više ljubomornih momaka. Šta da radim što ti se tvoja cura zaljubila u mene? Vidi, kaki sam. Aj čoveče, raspoloži se malo, nova godina je, pusti da vidiš da je malo. Miki, pederu, gde si bre? Ama bre, čoveče. Kakav je ovo rođendan bre, šta je ovo? Nisam bre, ja Miki bre, nije ti ovo rođendan bre, ovo je nova godina. Šta je ovo? Ho, ho, ho! Srećna nova godina! Deda Mraze! Ovo nije pravi Deda Mraz. Pičko jedna. Evo, rekao sam vam, to je sve maska, to nije pravi Deda Mraz. Nije pravi Deda Mraz. Dole. Kurvo jedna. Hej! A, Miki! Miki, meni Deda Mraz nikad nije došao kad sam bio mali. Kako to misliš? Pa eto, nikad mi nije došao, nikad mi nije doneo paketić. Nemam gde za novu godinu. Ja znam da se ti ne zoveš Miki, Miki se zove moja mačka. Ma ništa ne brini. Biće sve u redu. Da. Ja mogu da odem ako sam suvišan ovde. Ne, sedi. I onako nemam svoj stan. Nemaš svoj stan? Ne, živim sa Mikijem u prikolici. Prikolici? Da, i nemam posao. Nemaš ni posao. Nemam, živim u jednoj kući pored hotela. Čekaj, kako to misliš, živiš u kući? Mislim, radim u hotelu, a živim u kući pored hotela. Čekaj, znači, imaš i posao i živiš u kući, a šta je sa mačkom? Koja je mačka? Pa Mikijem. Pa evo ga Miki.